За развој Пирота, за развој природе Пирота, па и само града е тоа изузетно велик значај. Изградена коридора 10, аутопута, бисмо за 2 сата, 2,5 сата, ту смо близу на Софија, аеродром Ниш, аеродром Софија, значи, Титар Ботисен, он тоа тражи. Близина пруга, близина аутопута, доводи до тога да, нормално, напред кај едно јутрошту, и тој град, да се живи, и те се тоа дешава. Ми имамо добро сарадњу, имам, ми смо, јас сам с вама разговарал пред едно месе, да не имам састанак со министерком Михајлович. И оно, они со нама обечали, нама не бил циљ да направиме аутопута, све оно што е поред аутопута, они наши локални и регулни магистрални пути буду уништени. Једноставно због такве ситуација, због црпени материјала, превожење тешки камиона, оно што се ради, нормално што прати изградње аутопута, имамо обечање да ће све оно што су они урадили и дошло до оштећења тих путева бити санирано. И ја то, то је стварно велико задоволјство за нас. И да поновим поново, пут од Малог моста до 600 км, под Садиков Бурана до Блата, па Сукова таму еден дел, под Рампе, таму у Радин дол, од Гажевачка улица, па до, таму до Сопотске петље, е, то ће бити све преасфалтирано. И имамо обећање што смо možda bili malo i jednostavno, ne znam, kažem, možda bi bili prevareni da nismo pratili šta se dešava na autoputu. Izgrađen se na Sopotskoj petlji, bit će nadvožnjak izgrađen. Ja očekujem da ovih dana bude raspisan tender. Tako je rekao direktor da će do kraja ove godine biti raspisan tender za izgradnje tog nadvožnjaka, što normalno dovodi tog i do razvoja tih sela tamo, ima ih 17. A drugo i do razvoja Stare Planine. Jer sad ako neko hoće iz Temske ili Sopota da ide ustaničenje, on mora dođi u Pirot ovdje, pa da se vrati razred. I ako hoćemo mi da u Palanku za Niš, mora dođi tamo ranije, ili iz Niša kad pođu za Staru Planinu, mora dođi u Pirot.